kogom. Jelena, to je jedinom oko koje mi je dobro da ratu. Zdravo, ja sam Jelena i sa mnom je Dragana. Čupa se srznula da ću vam je pljesnut. Znači, za kog sam srznula? Trenutno imamo poremeća i ona i ja. Mene jako, jako boli grlo, a ona ne čuje na ovu tu. A to držiš kao mikrofon? To mi je mikrofon, nemoj ti mene da dovodiš u pitanje. To je legitiman mikrofon. Dobro. Ovo je tako boli grlo. Ovo je pravi mikrofon, a ja držim. Okay. E, budi dobra. Šta ćemo mi danas da radimo? Jel, tu je mikrofon, ne mogu pa toliko. Unaprijed se izvinjavamo svim osobama koje će ostati bez sluha kao što je Dragana ostala po prekoću. Koji će da imaju slušalicu tako ovo gledaju? Ovo je kućica koju ćemo mi da sastavljamo, zato što sponzor je tražio. Ali bit će vam zanimljivo, nadamo se. Da si ti ovo ikad radila u životu, Dragana? Ja ne znam šta radimo. Sastavljamo kućicu, vidi, znači, veruj mi. Jel se svim se prekoćama kao sastavljeniku? Ne. Ono je bolje, to je legitimna kućica. Ja ti kažem. Vidite što je dobro, ovo nam je pružio Banggood sajt u deskripciji ako želite da pogledate, ali želite, jel da? Šta je ovo? To je mala posteljica. Ja mislim da sam ja bilo pravo što sam stavila tamo mikrofon, ali malo ćemo da smetamo. E, da. Ne, baš je porada da tam dače. Da. To je moj content, shit posting, to sam ja. Inače, ona ide na moj faks, godina je iznad, tako da je ona moj senpai. Sviđam se ta titula. Brate, ja ovdje ništa ne vidim nastrojeno da može da bude... Brate, na animaciji si improvizuj. Od čega da improvizujem ovaj krug? Ovaj. Ne znam, nemoj se ne veš. Ništa nije sam vidim. E, ovo je možda... Ne, to je trava. Da. Ok, definitivno nema krova. To je trava, jer... Ili jeste? Jeste, to je krov. Krov ili krov. Sabujte se na njen kanal. To, svak čas, 25. 8. Ne znam šta se dešava. Zašto mi trebaš? Ima makaze. Prate, ali ne... zašto ti ne vjerujem? Znači ti neš uvukpi, ti sjeti na glavu, daj možda. Možemo se fokusirati na male... A brate? Jes, fokusirat ćemo se na sve osim krova. Zato što krov nije bitan ko. Ovo je ovo 100% rješila sam, znači. Sa. Care? A, ja, trava sam uljepila. Ovo tako nije trebalo ovako da uradim. Pa, gledi, da, nije trebalo tako da uradiš. Apsolutno. Lepido! Kad ne možemo da zalipimo ni travu, kako ćemo napraviti cijelu kuću? Šta mi imamo iz, ovaj... Šta si imala iz DPO-a? A te... Ajde, ne! Ja, ne! Šta li zbunjuješ me? Ajde, samo lijepo. Spomi... Ja da! Dragana! Čekaj. Čekaj, to... nemoj me pritiskat! Nemoj pritiskat, nisi sa me mama! Mama, nemoj me pritiskat. Šta hoću? 10 out of 10! Bolim što se moramo zajedno kod dva... Friendshipina! Friendshipu! Da ti pritisni samo da se zalijepi. Zalijepit će se, pusti ga se osuši. Moram da im pokažem. Ovo ćemo odložiti, zato što smatram ovo završenim. Ovaj... Da. I šta ćeš, da napraviš kuću i da imaš pokazivač gdje ti profesor žive? Da. Da li je ono do mene bilo ili do lošeg lepka? Brate, bacila si ram i pukao ti je. Znači, nema šta da bude do lepka. Ovo je si bila poznata po bistim idejama. Što ja namjerno... Da si ja sam dubila ovdje, kao da će nešto držati. Stani. E, brate, jel se ovo zalijepilo? Ne dire. Paš će svakako, Dragana. Neću pasti. Šta ti smiješno? Moj kontent ti je smiješan. E, baš vide s tobom. Znate, je voliš ti ovaj... Da, jako volim. Ovo mi tako znači omiljena sva na svijetu. Opuštajuće. A, pa što? Dragana, kad ti život da, zašto ti reci za to? Molim te, samo ovaj, za freeze with time frame i napiš taj citat i napiš jedan. Da. Fan page-ovi, čuli ste me. Čuli ste je. Imam osjećaj da sam lijepla kosu zato što... Okay. Pa ja dobit ćeš još jednu upaluha, možeš misliti manje više jedna. Jes da ja tebe ne čujem, ali ti onda proizvodiš u mnogo jačoj frekvenciji da bi ja tebe čula. Ja se tako trudi mene. Pukne, znači, obluvi mi na ovo uho koje mi radi. Mene boli grlo. Nisam mogla to glasnije da kažem. Mogla sam. O, zašto tebe slušam, ti si mlađa. Jes. Kad si to uradila?
moramo... Zato što da ostaješ. Moramo da radimo zajedno. A ne, moramo... Čekaj, ovo... A ne, to je... I on, on ima kruh. Moramo prvo da ga napunimo. Kućicu. Jo, faki smo trebali da zalepimo tapete prvo. Eto, vidiš, rugala si se zato što ja lepim i dalje ove znakove. Nema veze. Ovaj... A kako ćeš odatle za lep tapete? I gdje su tapete? Šta su tapete? E pa zato što ja nisam... Što ja, ovdje su tapete, 100%. Ja što ne vidim, ja ne koristim. Ovaj, to da znate. Bozok. Jako ekstremno glup, zato što smo mi jako glupe. Jofa. Ajte! Ođe, i sad je odjedno prošlo mnogo. I sad, a vidi ovo... Bolje mnogo nego malo. Dao sam! E, ovo su možda prozori. Ja sam genij. Prva pametna stvar koju si rekla danas. O moj Bože! Krov! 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 Znači, zašto je ono bilo? Zašto je bilo šta bilo? Ovaj video je tako, znači ne treba da nazoriš neki dollhouse, nego bukvalno prozivanje međusobno. Je, znaš zašto? U njih 5-10 minuta koliko da se duže. To treba se Kako? Mi je drago da se to desilo. Bukvalno sam vidio da se dešava, ali nisam htjela ništa da kažem. Znači, to si htjela da radiš bez mene i to je uništilo naše prijateljstvo. A da ti moje osjećanja nisu bitna. Ne, treba da obavijesti. Ti me ne slušala, Dragana. Pa ne. Treba da se obavi oko njega. Znači, sa strane treba to da se vidi. Taj tate. Kasno. Odlepi ga! Neću tako odlepiti, znači nema Boga da ću ga odlepiti. Ja ću ga zlepiti ponov. Zašto ti diraš pod? Pod je my specialty. Ja sam prva krenula, Dragana, ja sam isekla. Jako lepo. Sad neću više ništa da radim. Hoćeš. Hoću. E se ti kad čuješ? Ja nekad. I ne sviđa mi se. Ja trenutno ne. Vi ne znate ko je Ratko. Ratko je osoba bez koje ne bismo išli na ovaj smjer. Ne bi postao ovaj smjer. I koji je napisao 99,9% knjiga za naš smjer. Je ozbiljno? Da, brate. Svaku knjigu koju uzmeš piše ovako Ratko Bradić. I bukvalno ovaj... Ja tog čovjeka toliko poštujem. Da, bukvalno. Ne, ja ne vidim. Sad ti nije bilo jasno kod išla sam po naučare. Znači, bukvalno si pokazala na šporet i kao, jel to pod? Našao. Znaš da nemaš komšije. Šta radiš? Moram da ga odlepim. Kako ga odljepljivao uopšte? Pa da bi stavila tapete tvoje drage. Pa nisam morala to da radiš zbog mene. Aaaa. Pa, da sam to znala ne bi uradila. Koliko sam skoncentrisana? Ja i nisam nešto iskreno. Izvini, molim te, ko još nije napravio znak? Znači sve mi diraj. Znak mi ne diraj. Ali mi znak ne diraj. Meditiraš li, Dragan? Antabovati se, nemoj. Brate, trebalo prvo da iscrtam, pa da onda sjećam. Znači, jako se nerviram što... Aj, jao, ja sam napravila istu grešku, dobro. Moja mama mi rekla, ma da, moja voli da puca na visoko. Ali je rodila mene, tako da. Mislim da ni ona nije savršena. O moj, da, sad, hoću da pravim namještaj. Humor ti nije na zavidnom nivou, moram da priznam. Šalim se. Misli ljudi da se ne podnosimo. Brate, oni misle da mi ovo možemo da savijemo. Gledala sam youtuberke da ovo pravi, stvarno sam htjela ovo da... Iskreno, nije samo zato što su sponzori, stvarno. Nego stvarno sam htjela ovo da napravim, ovo ozbiljno. Ovi ljudi koriste neke pincete. Ma kakve pincete, sine. Bože. Ovo je za jastog, pretpostavljam. Brate, oni stvarno nisu normalni. Šta? Oni stvarno planiraju da mi puno stvari radimo. Pa ovo se zove DIY. A ima mase koje može, stvarno sam gledala, ono speeduju tipa. Kako smo prljeva. Šta ti treba? Treba mi ovaj mali dio ovakav. Da ti stvarno misliš mi ovdje radimo? Ne to! Ne to žuto! A brate, žica je žica. Friendship close! Koliko je loše, brate, kad ljudi nosi Instagram uđu na moj kanal, jer me tipa ne poznaju, ja to video snimam, da vidiš što snimam video. Ako me bole leđa, ooo! Ovo neće da se pomjeri Jelena, recimo. Ovo je, dobro neće. Šta tvoje komšije kažu na ovo? Aj, skontaj koliko sam ga profesionalno uradila. Ma, divno, brate, aj samo lijepo. Je, a gdje je to? Gdje će? Da mi nije stirala točak. Dragana, u ime ovog točka tući ću te. Aaaa,
Savršno, prijetiš točkovima. Volim što smo na početku bile kao sve moraju biti savršeno, sad smo tipa, ne. A kako sam na početku bio, Jelena, ne možeš tako, mora da bude savršeno. Sad sam upozvala, Znaš kako je zato. Ma mora sve da izalepim, nećim bosom moći lijepo zalepi, koktaš, mora sve zajedno da ide. Ne može. Jer ti zalepim znak da im pokažem. Ono, ajde, dobite Dragan, ovo je bitnije. Ovdje piše quality content, ovdje piše youtuberi, ovdje piše yo mom gay. A pa me razumete, nadam se da neću završiti u nekoj poziciji na kraju zbog ovoga. Čep, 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 brzo, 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 čep. Zašto? Što si me terala ikad ovo da rasklopim? Ako ćeš da ga rastavljaš, rastavljaj ga sama. Šalim se, uvek sam tu za tebe. Kao budeš li mi ovo rastavljaj? Ovo ću više uvijek to. Ma nema će! Nema će! Ko daš koliko zvuči kao to? Da. Ma nema će! Ja ti dođeš u moju kuću i onda mi kažeš, ej, čuti. Mala? Ne. Senpai, suck my ass. Napolje. Pa, Dragana, čuti! Jelena, hvali me. I need attention! Ne, gdje? Ponesla nam je baterija, sad nijemo telefonom. Tako da, ajde, krov. Treba upravo ovo da zalijepim. Misliš? Ne, I have nails. Kako ljudi ovo rade sami? Da završimo više s ovim... Žao mi ljudi, mi stvarno ne možemo stignemo sada, bukvalno će biti klip duga čak ono 3 sata. Da radiš subotom uveče. Ovo bi ja sad lupala naše kose, pogotovo moje. Ovako će izgledati toliko tuđe. Ajmo, u slab poziciji sam. Ne gledaj mi pete. Nisam, bukvalno sam. Ne gledaj mi pete. Izdajca. A ne mogu. Paš će zajedno znovu kutnju. Ima toliko stvari koje sad ne samo da kažemo zašto će neko nas isproziva. Da li je to normalno, ljudi? Šta bi sa slobodom govora? Ajde što dolaziš u moju kuću i lomiš se redom. Što diraš moju kuću? Bukvalno ne surađuješ tim makazama danas. Ne! Ja koristim normalne makaze za normalno. Normalne ljude. Ne ove bebeće. Ja sam ovdje top view, ti si ne znam, perspektiv. Bukvalno. Dragana, ovo je naša lijepa kućica, ne gledajte, ovdje ima nešto skroz, nemojte da pogledajte. To, Vrš sad vidi sve što je prljavo, izgleda je gledalo tako lijepo. Ako vidite unutra, welcome to my crib, MTV. Sad što ima rupša, a to je iz prozora, okej. Okej, meni su lepljeni prsti, ne možete mnogo vidjeti, ali čekajte, sa strane još odnazad. Odnazad da vam pokažem. Izmodelovali smo kuću, ljudi! Ovo, kao što vidite, nije gotovo, ali iskreno, nemamo toliko minuta na ovom kanalu. Dragana, kakav ti je bio experience ovdje? Mi ovdje volimo, se šalimo, ajde, reci nam nešto. Radimo ovo već 3 sata. Znaš, ljudi kad kažu, ko ti si uvijek nasmijena? A ja ono, sedim ovdje 3 sata. I mi se nadamo da vam se svidio ovaj klip. Ako vam se svidio, posjetite Draganu, Čupoks, znači Dragana Kovačević, znači Drag, znači kako god, stavite se na njen kanal. I mi se vidimo sljedećeg klipa. Možda si poprimila ovaj mah.